I pozdrav ekipa, pozdrav svima, dobrodošli na novi klip, znači danas igamo PUBG Mobile, idemo na statamo. Idemo na Chicken Dinner, pa što, koga šiša. Znači danas nam je izazov pokušat kapirat. A ne rašat lika. A da naravno koju uspemo pušku da koristimo, to bi... To ćemo mi da odločimo. E da naravno, možda upalimo neki stream PUBG Mobile, možda jednog dana. Evo nas na mapi Sekok, znači danas nam je izazov pokušat osvoj Chicken Dinner koristići neku pušku koja nosi 9 mm, evo ajde na... Ajme ima neće pa skačemo. I evo nas ekipa, skačemo iz aviona, igra se na Sekoku, opet Sekok. Ajde, mi ćemo da skonemo, ajke, idemo da, znači, negde, nevim tu. Skačemo, znači, nećemo, ajmo, uuu. Ajde, mi ćemo da skačemo na, na tajmo, tatmak, tatmok. To nisam nikada skakao tamo, ne vidimo kako je ovo mjesto, ima im puno ljudi, ovo, ono. Idemo da uzmemo neki chicken. Što da ne? Mi ćemo prvi, znači mi smo tu koji prvi skačemo. Obe, zašto bagove teksture, nema pojma. Sad trčit lagano kad prema puške. Ja ima tamo lika, ima. Oma lutat, idemo. Znači do tada ću koristiti samo shotgun. Evo ga MP, a tada ću koristiti samo MP. Može kalaš to da ne. Evo još te municiju za MP, može, može, može. Helmet level 2 može, što da ne bi mogla. Znači naš cilj da budemo u top 10. Ovo, evo ga lik! Metam, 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 metam! Čuči dole! Pokušam njega lukat. Extended može i painkiller može, to je to. Prvi kill, vrhuski. I da naravno, ako igra PUBG Mobile možete s onome dodate, možda zaigamo nekada na streamu. Znači pokušao sam prvog puta, jok, ne uspeva. Kao što date helmet level, imam helmet. First aid može. Što je ovo?
Ne, opet to je shotgun. E sad imam da se šteka na kućici, znači nadam se što nedalekoj zonici. Još jedan first aid. First aid može. Op, puca me neko. Što je ovo Tommy gun? Ko će biti Tommy gun mati? Dva puta scope, može. Sad ću ti jebem svima mati. Znači što bi ja pričao. Kako veš menja krše. Znači, naravno, pod uslovom morate imati i Discord. Laser može. To je to. Šta će meni pištolj, znači, samo ću kalaš i MP5 koristit. Da, pa ću uskoro tutorial kako finati u Survival Royale, znači svaki game. Če da pobegnem u sigurnu kućicu da me ne možda me provali i da sad tu. Extended može. Sve dof, šta će meni shotgun? O! Mrtav, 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 mrtav! Lej, 6 puta skop, lej, sad ćete mi jebe mate. Lej, ja sam ti rekao, pojma begri u sigurnu kućicu. A? I upravo, a? A naravno žele demolation. Sad ću tu da se uštekam. Kupička. Hajde, samo se mi pucajte, samo se mi pucajte. Opa, samo se mi pucajte, samo se mi pucajte. Olakšajte mi posao da uzmem chickadee. Znači, naš cilj da budemo u top 20. Ako budemo u top 20, bit će super. Nano ide zona, nano, tu ću da ga popuši 100%. Znao sam. Znači, prvi cilj top 20, to će bude super. Znači da vadim kalaš. Što neđe uđe u kućicu? Jebote! Šta je ovo? Nici. Šta je ovo? Kubeku, šta će meni kubeku? Pa da ga može. A ništa, uzet ću da za sada pištolj, ako bude loše. Stoja sa metke.
Opa, dolazi jedan. Pokušao sam ga pogađat. Jok, to ne uspio, znači da vadim u MP. Imam bombu. Prošlo mi ide bacanje. Uspio sam nekog mu odvuć pažnju. Meta, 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 možda bude čikena, možda bude. Možda bude čikena. Znači kako sam uliko toliko pažnju, brate, mili. Da me vidi lik! Ti totalno sam ga najebo. Evo ga kill. Još jedan. Evo što si ti imao. Olej, brate! Sad ću se prebacim na kalaš. Neko bace jednu granadu. Sad ću se sakriti iza kamena. Čekaj, ovak ću, ovak ću, ovak ću, ovak ću. Čekaj da se healam. Možda će sljedeća zona biti dalje. Daleka, 100%. Možda i neće. Pop, pop, pop. Lej, evo ga, zona je u bootcampu. Ha, tamo me jebeš. Da me jebeš be. Sad samo brže vozi, samo brže vozi, to je to, imamo glise. Što je baš super. Jako je vožnja zbagana, zbagana, znači zbagana, znači zbagana. Evo ga drop pada. Možda tu ima nekoga i dalje. Što da uzme kalaš. Neko je luto ovo mesto, znači jebat ću mu familiju i bičku. Sad ću tu da se štekam. Šta sam rekao? Ima tu nekog. Neko je došao s bagijem. Sad ću tu, znači ću se štekam, boli me uva. Znači jedan kolega, znači sad ću se štekam. A ne, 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 ne
ti igraš i PUBG-a. Da si ga bolje puca, a? Okej. Neka ga tako kalaš, a u MP ćemo na auto. Na singu. I na singu isto. Onda obe puške, znači da imam da je ova na singul. Jeste, obe su na singul. Mislim da sam se malo zajebo, ali jebi ga. Da probam da izbojim, znači top 10. Znači sad sve steka, znači boli me uvo. Zonu 300 metra. Evo zonu kako stoji. Ale, u Pajnanu zona jebote. Ništa, da idemo mi s bagi. Da ti jebem vožnju s baganom, da ti jebem. Sad samo vozi, samo vozi. Ne fajca se s nikim. Skreni. Bravo. Ne! Juh, jebem ti vožnju. Što je zbagara, brate? Nadam se mi neće da mi neki sjebe sa neki snajper. Ako ima sniper rig, znači totalno sam ga nagabusio, brate. Opa, naci primetke, neću. Idemo top 9 smo, znači sad pustimo ih ovdje da si iz oka, znači ne smije ništa da upeskam. I onda poslije slavi čike dine u PUBG-u. Op, neko puca. Kako? Snajpe ima ligbe, jo, jebem ti mate. Znači, tu ćemo da završiti.